I pozdrav svima ljudi, dobrodošli Anonymous. Danas ću početi prvi serijal na mom kanalu, ma nikad preživljavanje. Ako vam svidi ovaj serijal, obavezno stavite like i subscribe. Da kreiramo world, koji će zvati preživljavanje. Nema nikakvih čitova. I kreiranje. Sad se nadam da bude dobar seed. Ajde. Ajde. Evo ga. U početku će malo kočiti. Sučita teren. Ga. Šta je ono? Drvo. Izvinite zbog glasa. Voda. Ama cepnemo ovog drveta. Mada bi dobro bilo da smo našli spruce wood. To je najbolje drvo. Ikad. Da, ajde, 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 please. U ovoj epizodi nećemo praviti kuću. U sljedećoj ćemo, u ovoj epizodi ćemo praviti alatike. Tražit ćemo iron. I ubijat ćemo životinje da imamo hrane. Gdje si kokoško? Nema te! Umri! Eto ga, yes! Pečeno. Misli čume pečeno. Pile. Čume pile. Sad ćemo napavimo crafting table. I da napavimo te alatke. Mislim da ćemo drveta, nego ćemo prokopati da nađemo kamen. Napavimo kamene stvari. U slučaju da nađem iron, napravit ćemo irone stvari. Od irona stvari. I idemo. A, nisam napravio kasnije kako sam budala. Jedan crafting table. Izvijem se opet zbog glasa. A, o! I evo rupa. Da ne istrošimo ovaj pik. Evo već smo išli na kamen. Da slomimo i ovo zemlje da mi ne treba. Više ne troši pik. Neće se ga štedim. Uće da ga štedim. Ha! Cool! Yes! Moramo da uznemo. Ajde, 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 ajde. Ajde prvo da napravimo. Da napravimo. Kamene stvari, kamene alatke. Iskopamo malo. Ajde, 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 please, please, ajde više. Evo ga. Yes. I vidim da će padati noć, tako da bi bilo bolje da nađemo krevet. Ne krevet, nego da nađemo ovce. Pardon. Samo da vidim u okolini. E, yes! Ima ovce! Ajde napravim mač. Mač, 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 mač. Kameni mač ćemo napravimo. Evo ga, ajde. Brzo, evo ga. Da sad ćemo se za ništa. Gdje ste? Ajde! Evo je! Nije! Jes! Umri! Umri! To! Gdje su ostale? Evo je! Ajde samo još jedno da bude tamo neđe. Inače ovo je 1.11.2 verzija.
texture pack će vam biti u deskripciji, link u deskripciji o texture pack. Ajde kokoško, bravo, ulazic. Ima li još kokoški? Nema kokoške, evo je. Yes. Treba će nam usputi ova perija za strijele. I sad nađemo onaj crafting table, evo ga. Napravimo sad pik, napravimo prvo što je piće, pa jedan pik kameni. E. A, i X, i shovel. A, joj. Evo ga i shovel, da rasporedimo sad sa... Sad nisam ono sad čekaj. Izvinite zbog malog petki da imala sam neke tehničke poteškoće. Sad smo stali da napravimo, da rasporedimo stvari. Evo ga. Da pokupimo ovaj crafting table. Ne. Treba smo da napravimo prvo krevet. Ne to gdje je crafting, evo ga. Učoravio sam. Idemo sad to, tako, tako, tako. I idemo malo cepno drva, će nam trebati za neko sklonište. Ovo nećemo. Izvinite. Ajde. Bilo bi dobro. To, to sam i tražio. Našli smo ravi. E, nismo. Jesmo. Nismo. Ja. Ne, nismo. A smo našli puno kovla. Treba nam što više ajla. I dijamanata. Ajde, ajde, ajde. Joho. Kako me mrzi ovo kad egla. Ko koga kule brate kad iskopaš jedan i zadje ti iza njega pe. Nema ništa više. Da pokupimo ovaj vamo što nam je stao. Nema više tu ništa. I ovdje je ono što je stalo malo. Ima još. E, sad bi bilo dobro da nađem neki... E, to. Aaaa, opet nije. Ima li jajron? Nema. Ima, evo ga, yes. Ajde sad, zamač. O, imat ćemo i za pik.
Ja, koliko irona. Imat ćemo dovoljno. ne spavamo. A pa evo noće. A, ne. Ne, voda. Evo ga. pa noće. Evo ga. Naslonimo krevet i idemo u sljedeću avanturu. Ajde. Evo ga iron. Da napravimo baklje. Baklje. Evo ga. 11. I ovi 54. Imat ćemo puno. Uzmemo pik i kopaj. Izgledamo puno irona. Zabrao sam ovaj. Ima još jedan ispod. Enderman. Da, još neki blokova. Ne to. Evo ga. Čekaj, gdje si? Evo ga. Endermane. Evo ga. Ne. Ajde. Gle, on bi mi ubio već. Ovo da, on ne može ovdje. A, možda i može. Dva. Hajde. Ne. Ubišem. Ne. Samo da nađem ono gdje sam umro mjesto. Ne, brat. Odmah na sami početak ima neko mi ubije. Logično. Nije vam li. Hajde, najzad zakružit ćemo cijelo ostrvo. Nije vam. Aaaa. Samo da ga nađe. Čim nađemo one stvari, završavamo epizod. Ako vam se sviđala ovaj epizod, ostavite like i subscribe. I ja sad ne znam gdje sam. Hajde, molim te, nađi stvari. Molim te. Nije tu. Parkour. Nije ni tu. Tu je. Nije ni... Tako malo ne vija. Evo ga. Našli smo. Samo da ubijemo nekoliko životinja. Sad po pitanju Endermana. Ne znam da li su oni tu. Da, samo neki bil kakav blok u ruke. Brzo. Pejze. Ne. Daj, mač. Mač. Ajde.
Ajde, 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 peđe, peđe, peđe. Ne tu. Neće više rano ide. Da slomimo ove blokove. A mislim, ova gdje gršavu, evo gršavu. Koliko srca ima? Idemo sad. Dovoljno lajerna. I to je bilo to za ovaj epizod, vidimo se sljedeći. Ćao! Sljedeći, baga, najte.